Iću te. Da, moraš da jedeš. Šta ti je žena? Hoćeš da odeš u anoreksiju? Ali stvarno moraš da jedeš, sad to nije šala. Jer ti shvataš da izgledaš bolest. Jedi nešto, dete. Jedi lep ti, pa ljubi. Jedi, budalo. Jedem. Pa šta je to gled, jedeš? I ovdje mi se vratila stresa. Pa moraš da jedeš. Moraš da jedeš, a si ovo budaletino. Pa ispadaš bolesno, jebo, nisi ti normalno. Oću, ali zoko... Ne, oću da ti redu. Vraćaj ti se. Kontrolišem obrok. Čula, nema jednog čoveka više napio da jedeš. Se tri puta sveukupno čuo s njom. Vidio se jednom to na mom rođendanu i jednom, ja mislim, u jednom izlasku da je bilo i to je to. Nemam sa ženom, malo to ne ništa, ovako je ugotim. Ali kad vidim da si u četvorci jedno, na polju drugo, u šestici treća, za mene si foliran. Pritom, kad me drkaš i jebiš, a nadođe mi da si svoje privatne probleme iznosila na Instagram story javnosti, nisi ih džaba iznosila, ništa ti s tim ne možeš postići. Ništa ja ne mogu postići ako ti meni, Miljane, nešto, ja imam neki problem s tobom i ja ga javno kažem. Šta sam ja postigao? Što ljudi znaju da imam problem s njim. Znači da želim medijski nešto, da se razumiješ, o tome kutla i priča. Kutla. A sad kad je došla u reality, sad je više ta priča nebitna. Ne paše. Znaš, sad je više ne paše ta priča. Ma nije priča, je malo ima preozbiljni ljudi u toj priči. Ja ne znam. Preozbiljni ljudi u toj priči. Ne znam o kome se radi. Sad je mi mali rekao, ja te kažem, batali te, bolite kurac. Pređi preko toga, tere ovo dalje, bolite kurac. Baš. Onda... Otud. Vidi ovoga, pa on pager mu ispao. Ovaj. Onda ne znaš za ovoga, za ovog Marka. Jesi s njim, nisi s njim, ovo, ono, druga. Daj, nemoj me, žena, ako te goti, ako si mi draga, pusti me, nemoj me drkat. Nema rolu. Imam problem sa Miljanom, raspravim se s Miljanom, ti se upličaš, nešto drkaš. Ako kažem da mi to, da me na svakoj angeti mogu proglasiti, ali da se ne osjećam folirantom, i ako me proglase folirantom, da ne želim biti u ovoj kući, jer se ne osjećam da sam folirant, koji ću ja kurac ovdje, ako gledao smatraju da sam folirant, nek me smatraju agresivcem, nemoralcem, ne džentlmenom, ne čovjekom, ovako onako, prihvaćam. Ovo ne prihvaćam. I onda mi, naš kurac jebo, šutiš ljudima. Ja šutim žani, ja znam da je budala pa budala. Draga si me, ja znam da je isfolirana si maksimalno. Tako da uzem doruču. Slađe, puska te ubila. Evo je moralna gromadetina. Ozbiljno prsna, ozbiljno. I onda napravila meni problem što sam ja njoj rekao folirancija, ali si javno neke stvari objavljivala. Dobro, to ne znam, ali verujem. Javno na story stavljala hiljadu puta. Sad, da li su ozbiljni ljudi, neozbiljni ljudi, kakve ja veze imam s tim? Ti si to djevojko objavljivala. Šta, da se... Ne znam, to je bilo 200 storija dnevno, nisam ja to baš čitao, nešto. Kao da imala s nekim problem, pa je stavljala prepiske, pa taj nju neko optužio da je ona, ne znam, da li prostitucijom ili nečim, pa se ona ograđivala, prala preko toga, pa je sve gurala da bude javno. Imaš privatan problem, privatno ga riješiš. Da. Ne guraš ga u prvi plan. Pa onda mene zoveš da bi ušla u reality 100 puta, pa neke priče, ovo, to sam ono, skapirao. Vamo tamo. I onda ti mene drkaš kad ja pričam o tim folirađama, ti kojoj sam objašnjavao, vidiš, žena, ja tako ne radim, jedno sam... Malo prije valjda rekla Ani tu, ja sam nju tražio da ja i ona radim. Ona, meni žena treba u reality za priču. Rekla Ani da si ti nju tražio. Da, kao, nakon ovoga, kao, on je mene zvao da radi sa mnom u reality u priču. Meni žana treba koja je bila u četvorci mjesec dana za koju sam ja zvao da uđe ove godine. Meni treba žana za priču. Skapirao sam poslije. Joj, neš priče jake u pičku materinu. Evo Marko dobio priču sa žanom. Mogu bi kući idući tjedan. Ja molim Boga da mi se... Ja molim Boga da mi se ne desi priča u realitu, a ne još da ju... Razumiješ? Mislim, priča ono da se ne zaljubim, znaš, ne zavozam, ne zavolim. Ajde, neko zajebancija. Kud nisam prespavao ovu anketu. Ovo je jedina stvar koja me može razvaliti. Ovo. To su stvari koje ja, na koje se gnu... Pa ja, meni je zato upropaštena veza s Aleksandrom. Što ja smatram da neke stvari folira i turira. Meni se prošle godine haos desio zato što sam smatrao da osoba pored mene mnoge stvari folira. Meni, ja cijeli život imam radi foliranja i cinkarenja probleme.
Što, znaš da ne volim to, jeb, mrzim to, gnusam se na to. Sve drugo, da. Pa dobro, brate, šta se nerviraš? I ona vidi da se iznerviram i upalim, baš zato što me navela Miljana za foliranta, žena koja zna šta sam prošao ovdje, baš zbog toga što se nisam folirao, nisam koristio situacije. Što sam joj prešao preko 1000 stvari, što ovo, što ono. I onda me vidi ova da sam upaljen i kvoca, jebe me sa stola. Pa jebi ga, brate. Evo se da vidim. Vidim ja da ona često hoće preko mene, vidi da sam zapaljen. Ja kad se iznerviram da sam ja, razumijem. I onda hoće raspravu sa mnom. Pa nisi ti meni žena druga ako ti hoćeš mene stalno da pališ tu sa stola. Prijatno, Batoni. Ma vidi li ono vladi za ovo, kakav je zove? Vitrne ruka, ne. Mogu, to je žena poludila. Ej, od ovog. Ili od ovog. Čekaj, mogu ti me pokoriti? Znaš da ti uvek da. Osobe, ovaj, opet da ne ispadim, da ja ne prikrašim nekog, ovaj, da nekog pomijem.